Milovani, nemoj ga više hvaliti. On neće ni kuće da prišli. Ko će ti? Njega priznam te igrača tako. Evo stigao se navijači Vejer. Eviš? Dragan? Zdravo. U sredu u šum. Evo bole ide. Zdravo. Ne se imao tu situaciju u Kopincima, da je Otana prošla kroz pocepanu gražu u Ćošku i nisu priznali. A to ne kažem, kako je onda pomoći sudije mogu da signalizira da počne dok se ne uzi tu veš. Puno bilo. A ovaj teren nikad nije. Pavko ga trma. Kako
Kakve sramota, ni tamo faul, vam ovo svira. Kamera snima, došao, došao, da uzmem pare, nisam. Oni se tu svađaju. Nama sudi prda je vape, ali u nas pun Mercedes. Ima šest gleda, a sa više, čim ne dola vete. Da je prošla ovaj. Da tri kola, četiri mi deo nastraju. Ali prda je sudi, da je domaćina. Oni misle da on zna gdje je nekad gdje tu je dvojica, ali vidite da on ne zna da gusta. Ako se ja ne varam. Nema. Ja mu da ja. Dobro.
Ode na. Da bude more što gotak ima stan. Dok je bliže, dok je. Nema ni šanse. Dok je. Naša što posao naravno putalo. To met nogu zeo. Isto mar. Ja sam bio kad će potpuno ne znao ni kad je počelo prvenstvo, ni što ne igra i nema rasporeda, ali nemam ni neku narodnu stavlju po njemu. Kad sam došao da uzem ovdje ovaj mali dao. Gdje tu? Ne, ne utaknite se. Koga zove? Ovo malo domara, nešam gledam. Pane mi je običan, pa je otkućo, pa su mu uzeli, pa su mu uzeli. Ovo je Boban, da drži kafu, stuku i bacio na sve. Da, ovo sam dajsko malo. Opa. Dok se ona nešto stilski, ja bi ga mogao pet puta na umiriti i podigrati. Ona je mali, ono gore, to je bio kod nas. Je roker i sin. Isto. Gledaj ovo. Dodore, jebo sam ti mamu. Pijem, levo i desno. E, paži, snima se. Šima problema. Mama je dobra. Mama je kući. Mama je dobra, njel čovjek. Mama čuva je. Da idu u poslice, igraju vođa. Mama je mlada, čovjeka ne. Ako zvezda što pustimo Parkera da šutira penal. Fem te la lateću, pa odmah bi ga otjerao s klupem. To da ti ledeni deda govori. Prvo ne vi koja mogu da pređe. Čim pustiš stranca da ti šutira penal pored toliko svojih igrača, tu nema. Pa kaži o tom djeca rada. Nema gola. E, znaš gdje rađu? Raki je zađu za metru, to kažu ispredni, to je noga. A možete dobro?
Evo ovo je, ovo je sakle sam brzo mače. Lepo što Bog se živa. Kada njivo igra? Idi Baske, idi, idi. Odlično. Konečno. Da, ajmo čovek, ajmo čovek! Malo ide na 0-0, odmah što je muče. E, hajde ovo. Bliže, žile! Bliže, žile! Bliže, žile! Bliže, žile! Bliže, žile! Hajde ovo je! Bravo! Idi, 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 boca! Ni dadno ne. Greška radi, čudno za pičke ima. E, ovo je, da. Mi sad pobedit ću u poštima. A isto je tu. Oni su nepredvidljivi. Da, to je bilo čudno. Pa i Popinci i ovi, ovaj kad pobedila 2-1, Jesu, Vlašin. Jo pobeda. Verovatno je Izović se opet vratio. Neki se kod ga ne bi kisao na temu. Nisu platili se ovu jesen kod Ancera. Samo se tamo, gledaj. I mogu da im preotu upravo na... Onda ću vam psovati ga, ja? Šta je sve? Još, drži. Onda nas dva, pre dve nedelje. Kade? Ja bih da tamo nema. Onda Sloveni ga pojemaju. Najbolje da vam možda crta da je prodati.
Moram ja nekog Neurka da vam prodate. Dobre, odlično. Ja sam Neurka da prodate. Hvala, Vaske! Budemo to sve tu. Repreza ti vodi. Moram ga da je hvala. Mon, ponako kurica. I nedelje odrežamo. Suđa proverava din lenaske. Zašto je on gore? Hodi je dan, divo ovo je. Pa zagadi se. Dakle, pusti je. Kreni Bošnja, kreni, nemoj čekati. Veća, veća, veća. Tako. Sam. Vidi još, vidi još. Tako je, Vaske. Tako je, Vaske. Tako je, Vaske. Edu, pič, što ti čekaš kamo. Mladu je reprezentaciju, a ja tebi ti meni popreku i nikad na polovinu. Hajmo samo. Pa treba biti da ga sluša. Treba biti napraviti da on kuđi vrati. Gdje to je centra? Nemoj mu javiti. Ne tako mali. Okrenite odbrana. Nemoj, otkud je kao već dati. Evo naša, nemoj nema. Mora Dejan, nema. Evo je budem dvojki i dvojka šešira i jedan. Dobro, vidim.
Pusti je! E, mali! Ovo je to, bre! Vidjel, ovo vidjel našo ovog... Da ne sviraš to! Sad ga moj opoli! I ti ovo tam povinno pije. Sviraj to, majstore! Da, ja, ja. Ovo ću uklatiti.
Ako pogledaj. To može da ložite. Kad znači, brigadi. A jednu temaš mi diviziju. Na 30 metra odigrao po zemlji na kratku na mekano. Tako, Mari! Bravo, Živko! On seđe u stipini lopu. O, Mile! Opa! Odliš, bravo! Svira! A nek svira! Ko svira pod njih lopu? A nek svira sam da... Ali nikog nema pod njih lopu. Dobro mogu da daje zbog. Kad je bolj već opštinska liga bila bolja. Pa kako je prvo vidio? To da. Ne, treba to. Ne treba ti ništa. Kako je prvo vidio? I bez volja i gleda. Najbolja kod nas. Prva liga, Pešić u prvoj ligi. Pa to ti smatra. Pešić nisam ni klub, da će ja... Znaš zato što je bilo. Onda držali malo novac. Nema, ne, zato imaju onaj... Da, ne. Da. Pa molio je, pa da. Posleđa sudac. Ajmo, Joco, traži, Joco! Evo, vidi, vidi, vidi! Zato gledaj sad. Gledaj sad budalaštine. Gledaj sad budalaštine, a? A, vidi. On greš, nazad tu. Ajde, golman! Čeka da on šuti. Ovo je treća, šansu, znači peta ili šesta. Kad on cukao po njeg, gledaj. Bož, jak se posveđa s ovog. Ajde, dok je bio na beku, tu si mogao na ovom. Ima novac izgleda.
Samo brzinu. Pa gdje si bio nekako u ovoj priči? A što je ono, one stare? Ono tvorne. A sve te kaže, nisam ništa jeo. Samo oni foto. Imao kolima još, za drugo pol vreme spreme. Ovo je dobro. Sve to, gledam reći. Eto ti, koliko je više od ovog projekta, i on. Fuzio nešto ponovo sa Vojkom i ostane. Dva ispada i Putevci igre baraš. A hoće ispasti na ovom ligi. 100% odavno, dva ispada i treći igre baraš. Pride svake godine ispada pet, kako može biti zemljače, kad je dva ulaze, jedan odlazi, jedan, znači samo jedan ispada onda. A ti, ako ispadne, ako tamo budu ispali zone, drugi... Evo je sad iskuška, evo ga Dživi, evo ga Dživi. Ne daj, nastavi. Kakav tu, evo. Kakav tu, evo. Neće ispati i Vojka.
Ne znam. Ajmo. Ajmo, Jugović kaće najgore. On izgleda. Ali ako bude ispadao, vićemo. Vićemo ko će ispasti iz Vojvođanske lige. I to je veliko. Sve se to veže. Vesimo. Opet smo se. Ima svid. Samo ovaj, vidjet ćete, već ima plan ovaj. Dva ispadaju, to je naša treća para. Veli, još od mojca opodobu. Trener će biti trener. Idu u Zoborsku. Ajde, ovaj, radi u Zoborsku, ispada futbol. Neće po plan. Ostao po plan. E, vidi. Ostao mi pače reći, ti kuće. Ajde. Ja vidimo samo Ljubovića od naših klubova. To je Vojvodinska liga ispod naših klubova. A ovamo su ti i Ljubovo, i Spremac, i to sve više. Na sve više. Kupi ga. Kupno je dojelo 20 igrača dojelo. Opa! Treba je pisao. Šta su oni? Kupili igrač, ko sam jedan? 20 igrača je dojelo. Kanadske topova. Pa neki. Znaš kako? E, sudar! Jače, manjine! Lepo ti. Tebo žače. Dakle, on ne misli da tu čaka čovje da paš pas. Lakše pasti. A Paul je bio čigano, već bude penal, baš nije tako. Ne, ne, jebote, od vas bi svirao za vas garant. Ne bi dugo živio u glavu da ne bi svirao. E, kod nas da pitao. Ovo je gre. Vraća, sve mi se mene. Niko nije dugo zbacio. Niko. Kako ja? Ko je stigao da pobegne nije? Ne treba. Mi smo je danas ni spasili, kad ono kad smo mi uvijek. Na starom igralištu, sećaš šta je bilo? Uuu, mama moja. Ovo je cilik. Stara igrališta, ja sam bio na ovo. Lijepo, lijepo jebode. Bilo strašno. Ovo je krivo. Tiška mu liče. Ovo je krivo. Terek je napolje. Tuga nije ničak je pokrivo. Gdje si, oco? Terek je ubijice napolje. Stoji, niko ne trči. Da gledamo. Ne mogu veći, u nekaj ćeš na nešto. Ne mogu veći. Ne svidio Milovane kako nam je reto ovom doćalo. Sleko vas. Ali ovi su kanter, mi setli da mi slušam na reto. Ajmo, ajmo, sadborane! Da, još kratko bi zaći. Ovi me redo ovo 5 meteri. Ljudi tamo u noj druga švenčka. Ma i vadi lopi se na ovom. Ovi što su izgleda. Podrinu se. Kodan je tu prvo biti, ovi drugi, a tu koja će biti treći. Kodan je sudjeli. Umoroci, ali imajte... Kukujem se, da je skratko. Kukujem se, Mara. A ovdje učinu. Kukujem se, Mara. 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 Nemo, vi kratko. Evo, zače, imamo sam. Jebe, ustavio dugo. To je ko Marković što je dobio za Chelsea crveni kartić. Ne crveni kartić. Crveni. Evi šta je Rafa napravio? Rafa se derao jedno. Rafa se derao na sudiji i onda se ovaj vratio. On je ovaj 30 godina što igraš. Kad je mu Rafa, da je to klinac neki igraš. Treba da mu kaži i smiri se Đutina, ali ne. Ostane se igrače manje. Jesu mi. Šta će ti ići sad na bolu?
Žuti pa drugi žuti. Nešto može. Za čom, pa. Priđimo, Saša, pa nemoj sad ostati. Evo prilika ima. Sad ovo nije ništa, ono tamo što ga je promašio na ponosu, jedu ga na crveni karton. Pusti ga tu! Ljudi, ja pedesilo! Ja vidim, ja se odrenem, za mene ne vidim. Ja pravo na bankinu, valko. Ja sam bilo 15 kad ja. Koga je ovaj zvao? Da Bošnjaki. Da Bošnjaki. Samas, pa zagradi ga jedno! Ajde Jos, ajmo Jos, tako! Ajmo! Pa idi u kurac Samas, pa ne bi još zadnji jebeno. Idi, jebeno. Daj mu! Četvrta. Četvrta u šest. Ovo je već treća. Ovo je što postoje. Ovo je treba. Deset. Slučajno. Samo su oni igrali, niko više nije.
A Ljuko, nekad mi smo na Ljuko išli, oni možu, znači oni su prijatelji, već su već šukaja. A tako je, Boki. Dobro bi, možda si imao neke trmate. Tako je, Boki. Ja ga pita, ima Ljuko! Ovo je pista prega, ovdje! Leđa! Dejane, uključi se! Sad stoji sa strane stalo. Ma sredina mora da... Gdje ste tako, pa ima... U nama su uđeni. Vi imate graze, više. Svi klubi, bez razlike, taj je grupu me poslala pa svi. Prevozi i ove, sve plaćene. Idi Todore, idi sad! Idi! Ko što najviše da je dobro na vozi, ja mi. A to može biti javno. Pa mi imamo to da pa sjeru pa se maži. Pa nešto niš ne biti. Pa bit će se. Pa koliko ono zemlji, 80 hektara. Sad dit će. Pa ne, ovo je sad više, ovo je polica, ne ovo je. Ne, ne, ne. Daćaj se, ajmo mile! Daćaj se. Rafo, reaguj, Rafo! Nekad su bilo, kad je ono bilo, kad je ono bilo, kad je ono bilo, kad je proglašen, ne razvijena osnovna. On je dobio, boj ne kaži. Na čotu, je tu. Kada su onda dobijali, onda gledali donaciju. Hvala ste! Mala stvar, ja bih da... Biti na vekuvanje. Drago što imam i posle postaneš komune. Ovo nimaš sam se. Bile sad u baci i treći. Ovo ovdje imaju. I da vidiš ima noći šta imaju. Ima noći, ja znao. Pa to lepo je. To je opće. Ima ovdje, gledaj naopak. Ovo upad se nema zavrža. Ovo idu, Roger, Roger! Prvi padiše, staj smo na svoga pena. Uzdi je Savac! Uzdi je Savac! Mali grad. Mami je tako. Ovo je naš devet, ne već. Igaj, jeste drago? To ne mogu biti u članci od nez. Ajde, stvore, to je ovo. Ajde, stvore. Da molim ga da idu to. Popić sama se napada, vratio se na centru. Duša, izađite na centru, ajde bre napadnimo. U školi.
Vidi naše gornje. Samo čekam da oni promašu. Da leđe. I onda još završi, kad ja da vidim kući, onda završi ovo. Ali ostavamo i ugrać na prvoj stativi tamo. A šta se dirao kojim pičkama sama ta glumka pola metra? Ne sme da je dirao. Iću, Morić! Iću! I Rafa iz Brna. Napoj, vid napoj. Napoj je sve, trener. A i ovaj moj pametni, on je pametni. To je tvoj, ja? Evo sviđam jednu. Ajde, doktor, ko istar ako smeš. Eni ostvirena, gleda u ovo. Još neko uče. Eni ono gleda. Majmune rodile pića. Kaj smeš? Peder vjera. Da ti materi na pobogu ima mamicu da ne bi pravo. Treba da će sramota. Lopol! Materi na lopolca. Leći ta mira, uđi i pićka i materi. Gazi ga sada! Gazi napol! Nisu, nisu, nisu. Nisu, nisu, nisu. Nisu, nisu, nisu. Ma šta pričaš, ajde, decinu, majko. Ajde, budalo. Pička, ne ste ne gledao se još. E, boti, tata, mamu. Peteru! Samas, pa moram skočiti, brate, neće njega preskočiti. Gura se! A nemoj bati ova vera. Ljudi! Evo, še, ovo. Uđi ga! A to je šudio. A nije preo da ga uđi. Pa daj mu žuto, vidi da ti simulira. Ođe vi kod nas. Daj doktora, doktora daj. Pa šta je, a šta su naši gledali? Pa šta se sad prenemaže, šta simulira? Eno imaš izmenu, sudija.
Srbija pobedi! Pa nije, kaži, kaži. A oni zakuvaju. On je zakuo sa sudija. Ako mi je na utakmicu. Ajmo, Šure! Jebem i mamu i tatu i oba dva roditelja, pička ti materina, pederu. Usvojena i prirodna. Udrije! E, jebo je! Nije ruče. Ušao, ušao. Ajmo sam, Zandri, sam. Pa Marte, glavo. Gde si, jebe te, bitku imaš nikoga. Dobro, dođu vamo. Ne bi mi potkali. Ne bi mi potkali. Gledaj, majmune, samo gledaj. Imaš teleću glavu. Nije, nemoj da gledam, ima glavu. Gasti materina, šugava. Izađi sada! Ua, isto je napravo! Bravo, Vatalo! E, tete, do prve obrati na steći. Materina. Kratke su vam duži. To je Brdar bio najbolji. Druga! Hajmo! Hajmo, Oco! Izađite! Šta ćemo s pet nazad? Bolje da izgube ako ne možemo da izjednačimo, da povedemo. Iz leđa Bula na drugu! Ne, pa čekaj, udari na pozbolci, sad na leta. Ne, pa čekaj, udari na pozbolci, sad na leta. Ne, pa čekaj, udari na pozbolci, sad na leta.
policajci. Šta sad? Ajde, ćemo da ležimo, sve će udati se u filmu. Pošto se od igrača više 0-0 njima dosta. Sad ugraju, a nisi igrača, ti ide tijeli si. A šta zoveš nju, to je? Izlazi! Daj mu sad, daj mu što napad. Dajmo! Dobra. Dobre, bravo, Slavo, dobro! Ajde! Ovo je bar znao da padne u kuću. Da, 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 Vidi ove pote, što on teo da propusti. Leđa! Pa pratite sad, pomozite! Bilo je na dugu, bilo je iza bojke! Oni ostali, ja bote, Ajde mi dolazi! Najgora lopta u pitanju. Daj ga jebem u lajku! Ovo će Gordona mora, ja imam utara. Vratite Jane! Do kraja!
Ni povrat. On se javio, bro. Tamo Znam da je 3 godina dok su malo... E pa dok ga ne navuku... Ne. Ajmo deki, ajmo! Tako! A ne šejka! A bile brodle! Mlađi malo bile! Dakle, to je javni interes, da uzma država zemlju od tebe i da privat. I to je javni interes. To je javni interes. Pa ja znam kad će biti. Ej, vidi na lopu, deli! A ovo je sad, ko je tamo, ko je tamo. Da sviraš to! I jedno je izvuče. I zemlju prodavljuje. Strakac! Strakac! Sad jabuke prepakuju. Zagrevaj to! Ja idu nekim povatam i to je. Odakle je poljski muzički mater? Ne, pa da sam Pa Ma neće se time izvaditi! Mamu se jebe, se treba mamu jebati! Heder u jedan! Zadnji živi, ajmo napolje! Neki! Dale bliže, ja cao! Dođemo neko! Ale ko je ova tamo? Vole, da ti mi zapisam! Neki! Bolje što su dali gol, što nije sve pet. Ne vraćaj se! Da ne ti ga, da? Umošto sudije! Noću na špicu, ne pijete za beda, dječko, beda, taj god da pogledaj. Šta napišem, jedno samo... Ajde, ajde, živi! Sad to bi šure! Ne daj tom, bliže, bliže, to ne godali, bliže! Igro polo, igro malo. Ne vraćaj se samac. Samac, idi na njinu polovinu, veži tamo zadnje. Bravo, Bula! Ovo je plaćan. Pa da, ovo je
Zagrijte se bre. A ti se vraćaš na ovaj način, manje na ovaj dan. Ti konja. Ja sad ubacim čarpetu, Uzmi ti, brate, to su pare. Pripremi. Moram, brate. Pripremi. To je že faul. To je u poziciji kad treba da šutne. Šuti mu nije. Ima teo da je kvar napravi. Jeste, i ovo je sam. Znači to je. Oma! Priđi Mile, priđi, nemaš igrača. Ajde na odvijenu, možda ga daš. Prošle godine nisu kuću zadnji, sad će vas pošli. Ajmo na odbijenu! Vodi i samac u 16. Bravo, Mile majstere!
Gledaj malo sudac na dve strane. Izađi živi, izađi ovo malo, ajde organizuj to. Dobro, dvojica. Gde ti je sada žuti? Ajmo jedan tamo na penal. Nije izbere, sudija! Ne pije lako. To je bio kapiten. Vrata mu, Joco! Ovo je bazen, a? Ja ne znam. Pa ne bojte ga samog ostaviti, izađite! Ne, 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 Teraj go! Bravo! Penal! Lopta nije bila u rukama. Vidiš koliko on zna. Tako, žele, ide u dvojicu. Ajmo, Jaco! Ja idu na... Igrač manji, jedan Ajmo Čobla! Da! Pa ti nastavljaš da upropašćuješ sebe, budalo jedna. Ajmo Vlađo, ajmo Vlađo! Beži samac, beži samac! Ajmo, vasi, vasi! Opet! Među ošće se bilo dva sudija, ne trinika. Sađi, sađi, sađi! Gud! To je lopta trebalo naprijed. Ovo je trebalo. Ni baš gol. I baš je koji nas. To šanti da gol. Sađi! Da je bilo, jer ti se žuri na voz. Gledali smo sve
Bolje da sam odmah, ali dve godine nije igrao. Da. Ja bi imao se, kad ja nisam. Šta bilo? Kome su? Odlično. Sad ti je pozlo di treba. Kako je bolo? Negle sam se. Vamo, sudija, vreme! Nije, je li vreme, Bidro? 90. Ako je vreme, ako ti kažeš, ja bi sviro kažeš. Regularno je isteklo. Je li majstor Batak danas došao? Ne, Vari. Vrija. Bato, Bater, Vari, Papaljenki, Papaljenki. O, ne, da, ja to sam. Levo, levo, bravo! Bliže! Mosije mali, do kraja mosi! Idi sad! Može nazad, tako! Ajde još malo! Ajmo, malo kraj, ajmo! Ajmo, kreni se, Dejane, malo nazad, Dejane! Mi imamo halu, mi smo halu imali. Mi ste ne znam da je koji imamo. 70, imamo, to je neka usana od grada. To je direktor, malo je koji imate neka još imali zamek. Bravo! Hvala! Bravo, bravo, bravo! Začuvaj! Dobro. Sad ga dribla, ja bi ga... Ajmo malo, priđite malo. Ovi ima jedan god. 11, 25. To te vezi ima šta klasiramo opet sudija. Sudija digo je offside, da ne au! Igramo u Portugaliji da čuva rezultat 5-0.
Ajde, mlađo! Kraj, sudija, kraj! Mladene, idi još malo na drugu! Nazad, mladene! Levo, idi! 5 minuta produžio do sada. Uterat će mu sudija, pazi! Lojica, bre! Dobro si doći nekad na utakmicu. U dur 10 minuta. Majmune! Sviraj! Sviraj kraj, majmune! Ajde, mladene! Pa ne puštajte ga! Ovo je dvojka najbolja. Ne daj, tako, mladene, bravo! Reši od njega! Bravo! Bravo! Daj, sudija! A ja sam peder i onda mi se sviđa. E, napad. E, tamo. Ja volim da vas vidim na hrani, dete nekako. Pa čekaj, šta je problem bio ovdje danas, kaži? Što smo rekli da ste najlošija ekipa do sad koja je bila. Pa tako je. Pa danas je niko loši. Šimlovci bili loši, ili loši, vi još loši. Pa šta sam, što to vređanje? Danas nisam na hrani. I naši nisam bravo. Ne, ali ovo više sam da vi pošli da dođe. Nije, naša ekipa, ne falimo ništa. Za čega ja boli me kurat, pa ćete smo izgubili, da šta mi znači ovo danas ništa. Boli me baš kurat. Mene i njemu i njemu. Nije naša ekipa nešto. Naš, nisu i naši igrači. Ja nisam ni došao to. Ja bi se derao od muke kad ljudi kao neki igraju. Pa šta sad radim? E, jeba. Druga pol vremena kao da je nešto. Ne, tebi. Ali ja ću vjerošao. Thank you.
Gol broj 5, Bulatović Nebojša. Ko da me pita? Kojčinović, jel? Ušao broj 15, Štrban. Ušao igrač broj 9, Samac. 89. Hajde, pomoći zadnji minut igramo. Oni su sudije opsajd, jebote, mami svoju.